Sremska Rača, Kuzmin se radi. Radi se trenutno na bušenju, odnosno na izgradnji mosta. Date su sve one dozvole koje su bile potrebne. Potrebno je najmanje 3 godine da se Sremska Rača, Kuzmin završi, da se na taj način povežemo sa Republikom Srpskom. Druga deonica, taj takozvani drugi prsten koji ide ka Bosni i Hercegovini, radi se projektno-tehnička dokumentacija. Procena oko 850 miliona evra da će nas to koštati. Realno mi možemo očekujemo sledeće godine da dogovaramo praktično komercijalni ugovor i da imamo do tog trenutka da imamo završenu dokumentaciju. Što se tiče autoputa Mira, kako smo ga svi nazvali, kraj avgusta meseca se raspisuje javni poziv, odnosno tender, dakle, ka međunarodnim, ali i ka doma na domaćem terenu, i to je za deonicu Niš-Pločnik 33 km. Mi očekujemo da izvođača dobijemo za tu deonicu negde 2 meseca od raspisivanja tendera. Znači, realno bi bilo očekivati da se prvi ašov zakopa na Niš-Pločnik mart sledeće godine. Dakle, to je sad već izvesno. Novac je obezbeđen, novac finansira se iz sredstava Evropske investicione banke, Evropske banke za obnovu i razvoj, i za svega toga stoji vlada Srbije, država Srbija sa svojim garancijama, i mi radove sigurno počinjemo i tamo.